vas? Nešto da te pitam. Pitaj. Ajde da mi kažeš ti, koliko tebi još ostalo do tog tvog cesta? Ajde, Duška, jedno metar i pol. A i od Cezar svaki dan drži sve dublje. Samo si zajebavaj. Ispred mene će uskoro izađe epohalno otkriće. Epohalno! Jedino ako nađeš tu Pepsi. I ako nađem pre... Odakle, bre, ti znaš za Pepsi? Nema Klecidre, nego Kasandre. Jo, vi ste žadne esperance, ali sinje mašno. Mene si da, tako? Ne, nije važno to od tega začula, nego ima nešto važno da ti kažem. Šta? Da na zaručak imamo pile. Odakle pile? O, to bili smo preko sindikata umjesto toplog obruka. Odmah sam bacila kola. Daj ga, a ja tebi imam nešto važno da ti kažem. Danas sam nešto iskopo. Šta si iskopo? Pa nešto mi se to po zemlju zavrugalo, znaš, ali. Šta pričaš, šta će te po zemlju možda se luk? Može. O, potkovica, čaur od metka. Danas skorojač najviše kod nas piški na čaur od metka i na granati, bar ovdje kod nas u Srbiji. Šta si to našao? Evo da ti daš. Evo. Ljubi. Ovo si danas našao? To! Zvek. Zveku, zveku, pa vidiš kolik je to ključ, metal, bolče, mora da zvek. Biti prezni. Tako bi ja to mogo da upotrebi, hajde pokažem. Hajde.